Prije videa imam za vas program dr.phone koji služi za povezivanje mobitela sa vašim telefonom. Stranica je lijepo uređena i nećete imati problema sa pronalaženjem željenog sadržaja. Da biste preuzeli aplikaciju, odite na Try it free i zatim je spremite gdje želite. Kada otvorite ikonicu, iskočit će vam veliki plavi gumb Install te ga kliknite. Pričekajte da se dovrši instalacija te kliknite zatim Start now. Zatim će vam se otvoriti aplikacija sa bezbroj opcija te malo istražite. Link od programa se nalazi u opisu videa. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mom kanalu i danas gledate novi video. Opet se ispričavam što ono na početku, ali to još naredna tri klipa će biti, tako da jebg. Danas sam odlučio malo Rocket League, malo sam ga se poželio, tako da zašto da ne, stavit ćemo ovdje double-double, to jest doubles ili standard, to jest 3-3, tako da ajmo probati nekog nač da odigramo malo Rocket League, tako da zašto da ne. Nisam ga igrao ono od kad sam ga zadnji put snimao, pošto i pretežno ga igram samo kad snimam, pošto niko nema da igra kad ja hoću. Svi igraju kad ja neću. Baš da vidimo koliko ću loše igrat. Ajde, brate, skoro sam ga bombardirao, skoro. Malo mi falo. Ma šta ćeš? Ajde, sad će doći lopta tam. Sam trebaš udarat. Ajoj, pa ja se svi... Brate, ja bi udario sam da ti nisi došao. E da, sad ću vam malo ispričat zašto to nije bilo klipova. Znači nije mi bilo kući, jednostavno nisam mogao snimat. Aha, shoot on goal, aha, šta ćete sad? Gdje ste sad vi plavci? Opa, brate, skoro sam malo prije zabio gol, čovječ. To sam ja ikad zabio gol kad sam ja snimao ovo, osim kad je bilo sa Ivanom. Aha, ovo hoću da mi upišete kao obranu. Ovo da nije bilo mene, i sada me nije bilo mene, garant bi bio gol. Ma brate, ova... Ne, uj... Alo, zabio se frajer u mene. E, baš si šupak, frajeru, naranđasti, baš si šupak. E, ne ješ da zabiješ, gledaj ovo. Vidi, a? Clear ball, pa i ja mislim. To sam me torpedi... U, kako se auto nije okrenuo, kak ja hoću. Ajde. Ma, ništa, nema sorry ovdje. Ništa sorry. Od sorija se ne živi. Ko ja ovako nešto dobro. Ma, ja sam najbolji u našoj ekipi, nema niko bolji. Ma ja sam drugi najbolji na terenu, čovječ. A najgore su ovo malo i pričat i reći nešto pametno u isto vrijeme i ja dajem gol. Dajem gol, neću obraniti. Ma dao sam gol, ma brate, šta nice šut? Ma nemoj, ma brate, ma ne da je nice šut, nego je prelijep šut, brate. Nema tu nice, ništa, priča naški. Samo ti prelijep šut, ništa to lijep šut, ovo. Nemoj ti meni te fore. Pa vi recite da ja ne znam igrat. Recite u komentare ako ste faca. Recite u komentar ako si faca da ne znam ovo igrat. Hajde reci. Ma ide na mene. Ja dajem gol. Ma ja sam zadnji dirao loptu. Bem li vam sunce. Šalim se, nisam, ali sam pokušao možda da me igrica posluša. Jesam proletio ko tele u šarena vrata. Nigdje... Nice shoot ovaj iz naranđastih. Šta je tu nice? Ajde, molim te mi objasni. A onaj moj je bio gol vikenda u Rocket League. Šalim se, nije. Imaš takvih golova koliko hoćeš. Ajde, nek ćemo i mi jednom pobijeti kad igramo. E tako, clear ball, ja mislim. Ujoj, kasno sam stisnuo A da skrene. Jesam papa, ko da nemam pojma. Tipkovnicu. Vidj kak sam nabacio. Amo, ajde. To, asis, pa i ja mislim. Ma najjači sam, pazi ovo, 300 sam... Ma da, a kak bi frajer taj Aldo zabio gol da mu ja nisam asistirao? E nemoj igrice kenjat, molim ti. Ja ću ostati iza. Tako je, sad ćete vidjeti da je pametno zato što sam ostao iza, vidjet ćete da jest. Šta je Aldo frajeru? Ha? A da ja nisam ostao iza ti ne bi zabio gol. Ma nemoj mi te priče prodavat, bibi, ajde šut. Vidi kak bi ušla je bilo 5-0 fino za okružiti. Baš je igrica šupa kad ne da. Aldo igrač utakmice, baš ste šupci. Ja bio čisti igrač utakmice, čisti. Messi ekipe, kak je ovaj Aldo, Ronaldo. Ne ništa, Messi ekipe. Fino ja kažem. Niko mene ne sluša. Ovu ima da budem igrač utakmice 100%. Naravno, samo ako budem imao normalni suigrače. Opa, kak sam šutno, e. Vidi, ja nisam to ja htio sad pogotovo da to ispadne kao da sam ja neki... Ja mu fino nabacio, frajer nije zabio, baš je smut. Šta, ma brate, koliko sam brz preletio sam loptu. Nabaci. Ma čekam, Ronaldo čeka. Ma, joj, frajera. Što nema nitro za nazad? Nutro.
outro, ovu intro, nešto da ima za nazad. Ajde, mislim da je vrijeme za gol, alo ljudi, ajmo ljudi, ma ne dajte mu da izbrija, mice, ma moj gol, ma frajer ne zna pogodit gola, amater teški. Ma to sam ja i htio, tako da se okrenem, tako, i da ove tu dvojicu zeznem, i tako da se odbije lopta, to sam baš i htio. To, htio sam da on izbije, baš sam to tako i planirao. Planirao sam da tu neko nabaci, ja malo tak zeznem i tako, i tu mi dođe ovo i damo gol. To sam baš htio i htio sam da ja budem asist, nisam htio da ja zabijem gol. Pazite kak sam mu asistirao. Vidi ja, opa, petom, pa brat, mislim, haubom, to je branikom, a brate, ne znam di je ovo, a gepekom. Da nema mene, vi ne pobjedili, nema šanse. Nećeš ba, promašili smo. I jedan i drugi, to jest i ja i on, vidi ovo. Prvo je on promašio, onda sam ja. I to zadnjih 27 sekundi. Ma nema šta, ovu gubijemo 100%, ovo će nam se obiti od glavu. Sad igra, igra se overtime, logično. Ajde, idemo profesionalci zabiti gol. Ma ajde, idemo zabiti gol, ja zabijam pobjednički pogodak. Šta sam rekao, brate, ja zabijam pobjednički pogodak, vi mene ne vjerujete. E baš ste papci, ako mi niste vjerovali da zabijam pobjednički pogodak. Vi niste dobro, šta je, pa ja sam igrač utakmice, normalno. Em zabijem gol, em napravim asistenciju, ljudi, previše ovo za ovaj jedan klip, tako da, mi ćemo ovdje završiti ovim klipom, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, pozdrav!